Ovde je uvređen ponos mnogomilionskog kineskog naroda, mnogomilionskog ruskog naroda. Uvređena je naša istorija, naš pokret, naša opredelenja za koje je tvrdim spremno ipak preko 90% Jugoslovena da se brani, zbog toga i svenarodnu odbranu razvijamo. Tačno je, nemojte mi zameriti za izraz, ako neko večito se i kroz film vrti oko stražnice, oko polnog organa, verovatno nije ni sposoban u njegovim preokupacijama dalje da se vine, ali to je njegova stvar. To nije naša stvar. Naša je stvar, naš cilj, naš pokret, nešto drugo. Ali da ne bi to trovalo neobaveštene, mi imamo prava udruženi da zabranimo u našoj demokratskoj zemlji da se takve gluposti prikazuju i sredstva troše. Рабочие и крестьяне всего мира хотят сохранить Республику Советов как стрелу, пущенную верной рукой товарища Ленина, в стан врагов.